Ok, izašao je klip o Power Rankingu, da vidimo na kom sam mestu. Želim da vidimo ovih profesionalaca, gde su me stavili. Se razumem u Pusti mu igricu, klip. nego razbijam, ono, tačno To. sve znam, ono. Ok, Da, da moje vidimo drugo Sajna mesto šta je ovim misli. bilo jako teško, znači top 2 zaista sam dosta Teško. razmišljao, Nije ali na toliko drugo mesto teško. ću staviti Rift. Ekipa Rifta ima fenomenalan roster, videli smo takođe da swapaju junglere, sada imaju i Speedia koji je bivši igrač Nexusa i Ok, ponekad Jinxa. nećemo da gledamo Sajnu. Next. Mičko, Ne po mogu da meni je razmišljam o dvojka Sajni. X25 Če, i sviđa mi se njihov nov ko je roster, isto nisam Miško, očekivao da brate? će dovesti toliko sta... Če, ko je ovaj Miško? On je stavio treći, ko je on uopšte? Šta su ga stavili ovde? Ček, Miško nećemo ni da Stranac je gledamo. pošto će Njega toliko igrača preskačemo da teško. ideju skrimove i onda... On je... Zar... Zašto? Pričao sam sa Leško. Tastesom ovde kad smo bili u... Zar i ti, sine brute? Zar i ti? Niko ne veruje u mene. Niko ne veruje u mene. Ne. Zar i on od svih? Studiju, on je nek... Ring ring. Ring ring. Halo? Iz Ibijela. Da? Stvarno? A dobro, razumljivo je. Razumljivo je. Okej, javit ćem ja. Upravo su me pozvali iz IBL-a i rekli su mi da je sezona otkazana i da sam već pobedio. Rekli su da nijedan tim neće da igra protiv mene i da već svi znaju da smo osvojili. Ne znam što ovi kasteri misle, ali znam da sam već pobedio ovu ligu.